Ako neće dođu u prodavnicu. Pa si vidio da sam ja promašio, pa sam... Ja znači da to ne Ja mu htio sve jasno. Ručki za Bog. Znaš šta je dobro? Što je voda meka, nema kamenca. Jo majko. Pa tu na sredinu. Koliko je duboko lazu česmo, da pišemo? Evo vidi. Ja bu kolena vidi.